Dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Unturned i tu je s nama Hosterman. Sad smo sagradili bazu najbolju. Dobro, pola nje smo našli. Pola nje smo našli. Mi smo sagradili 3 zida i krov i vrata. Ne, 1, 2, 3, da. 3 zida i krov i vrata. Da, 2 zida, 1 doorway, vrata i krov. Tako je. Da je produžimo. Ha? Ok, idemo eksplorati. Trebamo auto naći. Evo nas, plivamo. Nismo išli u grad, nego tu smo vidjeli ovaj brod. Prekrasan. Idemo ga rejdat. Nadam se da tu nije ničija baza. Mi smo ninjaje. Sagradili smo krevete u bazi da se tamo možemo sponat. Ne, mi smo James Bond. A imamo kit scuba. Mogli smo ispod vode sa ovim tenkom za zrak ići. Ne, nema veze. Ok, tu smo. Ok. Čekaj, pre daleko smo i plivamo. Tako da. Ne, sad si ga natjerao da dođe. Bravo. Ovdje smo ovo stealth. Ja sam, joj. Moraš biti pro. Moraš biti pro da tak snajpaš. Ok. Gle, skrep. Ja. Ovo, dobro. Kad ćeš ti napraviti kanal? Dobro, šta je ovo? Tape. Duct tape saves the lives. Šta je to? Neka četka, šta je to? Ajmo unutra. Još jedan zombi. Dobre. Evo, Hosterman. Ajmo Hosterman. Ajmo unutra. Pazi da nisu tu crawleri. Šta tu ima? Uzmi vodu. To je nice. Ok. Ovaj brod mi je draži nego onaj koji je... Juice, yeah! Polagano. Znam da su gore zombiji. Ok. Šta je tu? Kreveti. Ništa za rejdat. Vidim nešto da viri. Gle flashlight! Nemoj glue uzimat, to možeš popit. Onda ti baš nije dobro. Ja mislim da nam treba glue. Ja ću ga svejedno uzeti. Ne treba nam glue. Ne treba nama glue. Ovo je kit sa serverima, tako da... Kaj je ovdje? Kaj? Ništa. Šta ćemo sad? Idemo u bazu napraviti crate-ove i onda spremiti neke stvari. Ajde, i sad. Neko nam je u bazi. Ne, dobro. Jesi ti stavio vrata otvorena? Moramo ih zaključati. Trebaš čanak. Daj. Možda će nam trebati. Ok. Oh my god. Daj, to si nam prije treba. Aha, to si nam brodu našao. Ok, idemo crate-ove craftat. Di su crates? Crate. Za crate-ove nam trebaju 3 stikova i 7 plankova. Ajmo. Sad. Dobro, ja mislim da imamo dosta drveta sad. Ok. Klot i to. Crafting. Aha, krivi crate gledam. Dobro, trebam samo plankove craftat. Where are the planks? Plankova. Evo ga, da dosta imamo. O, šta sam ja tu dropao? Plankove! Daj da bacimo ovaj kot na brzinu. Ja mislim da imam još neki... Malo lag. Da? Evo, što je ovo tu? Šta? Ja sam nešto sad dropao. Klot! Dropao si klot. Od toga si mogao krevet napraviti. To sam našao u brodu. Aha, to od zombija, valjda.
Vidio sam to kad smo bili na brodu. A Isuse, laga mi malo. Van, okej? Ok, ja ću craftit crate. 3 sad. Neko puca. 3, 4 sad. Nemoj! Oprosti. Sad. I uništili su nam bazu. Ali do sljedeći put dobit ćemo osvetu i napravit ću server. I tamo ćemo gradit bazu. Dobit ćemo osvetu. Evo ga. Kako ti se sviđa moja mala majica? Jam sreću. Daj mi to, to je moje. Pučiš me. Dobro, i do sljedeće epizode. Doviđenja.